Kompanija Forma Ideal je pre izvesnog vremena počela sa znatnim iznenađenjima za svoje potrošače, za kupce. Naime, opredelili smo se za politiku nedeljnih akcija, gde nudimo poseban asortiman nameštaja, kako pločastog, tako i tapaciranog, na sniženjima do 60%. Ovde u Subotici nastavljamo sa tom akcijom čitave jeseni, tako da naša kompanija se potrudila da maksimalno izađe svim onima kojima je neophodan nameštaj za uređenje doma ovog leta i nastupajuće jeseni. Takođe, u Subotici još jedna novina za sve posetioce našeg salona. Potpuno smo rebrandirali naš salon, dakle i spoljašnjosti i unutrašnjost salona, i ono što je jako bitno za kupce, ubacili smo određene modele nameštaja kojih do sada nije bilo, tako da pozivamo sve one koji su imali do sada prilike da posete salon da ponovo dođu.